Ja vas ponovo na kanalu i tu je sa nama jedan gost, a to je Tamer. Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games bijelu. Šalim se. Ajde, javi se Tamere, javi se već. Znači, ja sam tu, čao. Gde si ti? Evo ja te čekam Te ovdje znam. neki restoran, hoću da jedem. Tu sam ja negdje blizu. Aj, Aj prvo malo da jedemo. idemo tamo. Aj prvo malo da jedemo. Dođi Aj ovdje. prvo malo da Ja ću jedemo. ovdje sad. Aj čuti. Inače ljudi, ja sam lepše obučen za zimu od Tamera. Ajde idemo, gdje da se obučem sad? Ček da idem na lapi. Čekaj. Prati. Pajo. Jare. Znači mi ćemo ovdje više da se zajebavamo. Ček, gdje si? Levo. Ovdje si. Gdje ova gužva? Dođi. U ovu kuću gdje ova gužva? Da. Evo se. Ajde dođeš kod nekog odela i lijepo. Aha, ček, kod ovog kuću. Kući kod evo dođe. Sad ću da vidim stanje. Znači kod god... Gol gaćeš odela dođe. I onda ga uzim. Ja ću ovo. Koje? Ne, ovo ću. Ovo plavo ćeš ti. Nađi neko plavo. Hoću ovo može. Može. Uzmeš vidiš ono, pesnica. Aha, pesnica. Jes. O, Ajde samo Bojan ne ima. valja, može ovo, ajde. Mene najlepše se sviđa to. Ne, a ne sviđa mi se neka boja, mislim, ne sviđa. Nema neke lepše boja, nema se. Ajde, Tamere. Sviđa mi se ovo sivo kao pa poslije. Ovo plavo, to mislim. Pa kako hoćeš da mi bilo šta? Onako. Ovo sivo izgleda kao neka vuna. Ljudi, znači lajkujte me, molim te. Molim vas. Molim vas, da. Ako neko uopšte gleda nas. Ću kažem Veljku ako hoće da nam se preplati. Mislim, meni se lik preplati. Da, ljudi, čekaj, mislio sam da se Gdje predstavim. ćemo da se nađemo sad? Čekaj, ja Idemo nešto tamo u gledam. onu kuću da smo prezrađivali konjice. Ajde. A ne onu veliku, ne onu veliku. Što? Ne, Nego onu staru. da. Ovo sam zaboravio da se ono nalazi. Sad ću da izađem napolje. No, ja sam ovdje da ovi ovo pucaju. Tu sam i ja. Dođi kod onog mosta, tu sam. Duvijek bila fajta. Duvijek bio fajt. Ne znam, dođu vam. Evo sam pored tebe, maltene. Evo sam, dole toga. Dole sam od toga. Bomba, uzeo sam bombu. Ajde, vrati. Mi smo se tamo na trti. A da me čuti. Stanite, stanite. Stanite. Znam, Adame, ali... Jel ideš preko mosta? Nisam išao. O, Evo sam, bre, evo sam. gdje? Evo si. Stani. Inače, ljudi, nemamo ni ja i tamo ni toliko bomba, ni toliko strela. Stani mi. Stani mi, re. A to je to. Ljudi, evo da vidite moje statistike. Stani Ovo mi, je neki drugi. re. Evo moje Može statistike. baš i ovdje da se ubivaju? Ne. Ja imam 1053 novčića i 107 ljudi sam ubio. Vidiš toliko kuša nosi pokušavam. moju bombu, ne da mi da puknem. Aj. Daj mi. A ja naviku ono kliknem samo mač. Tamo na ono. Dobio sam već plavu paricu. Ljudi, izvinite što laga malo više. Znači ja nemam puno baterije. A ja onako nemam nešto. 37. What? Igramo malo žmurke za ljudi. Ajde, dođi. Ne, neću. Ajde, dođi da gulimo A neću, guzove. to će sljedeća epizoda kad bude bilo. Ajde, dođi da gulimo guzove. A guzi ti tvoje guze. Guzi. A pokaži ljudima kako ja guzim dupu. Dobro, evo idem. Ajde, Da pokaže kako Tamer guzi svoju guzu. ole. Čekaj, si ušao? Ne, nisam još. Guzovi. A neću više potrebno reći. Tako smo se pre mi trkali u guzovi. Ko više izgubi dupe i na kraju nikome ništa nije ostalo. Pogledaj, guzovi. A znaš,
to napravio. Ja, kako ovo dobro. Idicam. Stani da te prati. Ajde A, ideš završimo. kod žene, nećeš da mi Ajde još, pokažeš. još Minut minut i da završimo. Prati me ovdje, idi ovdje. Ajde idemo da je onaj krevet. Šta je ovo? Ušli smo u nešto. Aj, vrati se, ti pokažem jedan deo. Gde se to beše? Čekaj, sad nemam pojma. Ajde se, gde? Ide se, prati me. Znači ljudi, ja čuvam tamo rekao da mi idete. Mislim, ti znaš i više igrao klasika od mene. O jeba, tu bio. I brati, pogledaj živu. Posad. Ja, ne može. Ja Ajde. se trti, evo ti trti. Ajde bre. Šta je ovo Bolad Drang 2.6? Ajde bre, idemo, prati me, da pokažem se da vidimo ovo mjesto. U 3 ne znam. U 3 materi. Ajde, neću počemo razumjeti. Pa nisam Ajde. rekao sam, znam ovo. Ovdje se moraš, vidiš. Znam. Lepo sam napravio stvarno. Prati. Ideš se dole. To sam bio baš danas otkrio. To sam danas bio otkrio. Čuti brada me. Čekaj, ajde, prati me. O majko, kako da zaprosim životinj? Ne možeš. Idi kroz ovog maska i pređi kroz ovaj most. Ajde, I što sad? da vidiš na koji ostrov će da dođeš. To sam jučer otkrio, znači ne danas. Želim, ne vislovno. Yes. I šta sad idemo odvede? Ne znam, će vidiš? Ja znam. Da sam. Ui, ajde se. Dođi bre van broda bre. Znaš kako dobro ovo. Šta sad? O majko, šta je ovo? Prati me preko vode. Šta da radimo u vodi? Prati me. Mi s majkula. Ne, prati me. Evo, Sad si izgubimo. sad mi vidiš samo glava, prati. Nema veze ovako, mnogo lakše jer si Dođeš na ovo veće ostrovo. I pogledaj šta možeš da uradiš. Možda nađeš zmiju ovdje, ja sam je bio našao. I pogledaj šta možeš da uzmeš. Uzmeš lepo ti ovo. I... A ubivaš ma? Ne, čekaj prvom da mogu tu udarim s ovime. A čekaj prvo. Čekaj, dođi. Jimmy, Jimmy. čekaj, stoji na tom mjestu. Čekaj, prejak sam. Viš ti koliko sam... jak. Šta mi se trtiš? Vidiš što ne mogu da tu da? Ne truši. Gdje mogu da nađem zmiju? Ba može da ne se nađe zmija. Ajde, vidi ova žena što plače. Nemoj plakat dušu moja. I sad kad nešto pitaš, ona ne više ne plače. Da. Šta te boli? Ti završim epizod ovdje. Evo zmija. Ajde viš samo zmiju. Gdje? Ideš tu gore. I šta sa njom? Šta treba da radim? Pa lepo možda je ubiješ. Brate, Ajde da što završimo ujeda? epizodu. Stani pored mene. Stani pored mene da završimo epizodu. Ajde, stani. Stani. Ubi me. Ajde, uživi se ponovo. Ajde, stani pored mene da završimo epizodu. Ajde. To To je bilo to za ovu epizodu. Vidimo u sljedećoj. Poz!